Miro Novičić iz Gornje Trepče po šljivicima sa čačanskom ranom, lepoticom i šljivom Stanley ima nešto više od 1 hektara. Berbu privodi kraju, a i ovog leta je uprkos niskoj otkupnoj ceni celokupan rod uglavnom predao. Miro se, kao i mnogi drugi čačanski voćari, pita kako je moguće da u godini u kojoj je sve duplo poskupelo, samo šljiva upola pojeftini. Pa rod je zadovoljavajući s obzirom na ovaj sušni period, ali veoma slab je otkup ove godine bio. I cena, da ne pričam o ceni, koliko je slaba. Naprimjer, ranu sam morao da stavim u kacu, a ranije sam je prodavao Rusima, pa išlo je za Nemačku, međutim sad ništa. Na otkup ne ide, slabo ide otkup, izvozi, šta ja znam. Tako da, verujte, ne znam šta će sa tim biti. Imam kajsije nešto, imam nešto trešnje, ali eto. Znači, ova godina... Sve rodilo, ali cena nikako. Sve drugo skuplje, sve poskupljava naše proizvodi voće ove godine ništa. Ja verujem, ja ne proizvodim jabuku, ali ja mislim da će zasada jabuka se povadi ove godine, posle ove godine. Jer vidite, za Rusiju ne ide ništa, i tako da ne znam šta će biti. A država ćuti. Mirov sinovac Mladen Stanković, ugledni voćar i ugostitelj, će i ovog leta celokupan bogat rod šljive sorte Stanley i čačanska rodna strpati u kace za rakiju. Kako kaže, najteže je pokupiti šljivu, a u njegovim šljivicima površine oko 4,5 hektara svake godine angažovana je grupa žena koja zna ovaj posao. Mladen i njegov otac Kostatin su dosta uložili u zasade sa šljivom. Svi voćnjaci su pokriveni sistemom za navodnjavanje, pa i rod kvalitetan i redovan. Posadili smo šljive oko 2000. godine. Posle 3. i 4. godine počeli smo da predajemo, da beremo šljive. Međutim, i tad je bila cena neisplativa za to, pa smo počeli odmah preradu. Prvo pekme za šljiva, pošto smo tu u turističkom mjestu u Banji Trepči. I onda turisti kupuju to, vole. I onda smo krenuli sa rakijom, pošto imamo 4,5 hektara zasada i sad imamo i veliku količinu i rakije. Znači, više je isplativo da se preradi u rakiju nego da se preda za konzum. Jeste, jeste. Najisplativije je u rakiju i... ko u mogućnosti, šta ja znam, džemove neke ili pekmeze ili pada prodaje preko interneta, šta ja znam. Vidimo, mnogi su, i vaše komšije, mnogi su ove godine kupili šljivu za rakiju. Pa jeste, jeste. Sad su svi ove godine, pa da, bilo je baš neisplativo da je beru pa da je predaju. Godišnje Stankovići u svojoj registrovanoj destileriji proizvedu do 5000 litara šljivovice prepečenice koju prodaju tek kad odstoji 4 do 5 godina. A imajući u vidu da je ovogodišnja cena za šljivu otkupu prepolovljena u odnosu na lane, za mnoge proizvođače ovog voća bilo je najisplativije ispeći kvalitetnu šljivovicu.